svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i spremam se za aerodrom i idemo direktno za Madrid. Uglavnom, outfit je takav, ono, završila trening i navukla pantalone. Inače, posle tri treninga odjednom su počeli da se naziru neki mišići koji će trajati otprilike dan i po, zato što u Madridu obično nemam kontrolu što se tiče hrane, treniranja i tako toga. Ali, idemo sada da se spakujemo. Ja sam nekako zalizala ovu kosu kao da imam za aerodrom. Najpraktičnije mi je za led da mogu da držim slušalice na glavi i to. Tako da ništa, idem sada da se spakujem i krećemo za Madrid. Dok se vratimo, uvenuće se ovo sveće, ali znate koliko je predivno, ceo stan nam daje i omiriše. Ova se nije, pokrenula da se otvara, ona tamo nije uopšte. Uglavnom imam to tu cveće i ovo, s tim što sad već prošlo nekih 5-6 dana, tako da ostavljam to ovdje, do sad sam im menjala vodu. Za večera sam rezervisala sushi, idemo na all you can eat, međutim nosim sa sobom ovaj no gluten, mislim prvi put isprobam, probala sam one kao što su njihovi bez šećera. Ove keksiće sa kajsijom i sa sojom drugačijom i sad je tu pakovanje. Uglavnom nosimo samo male kofere, vraćat ćemo velike. Ove patike sam kupila u Parizu u septembru, znači ne znam da sam ih nosila dva puta, sam skroz zaboravila na njih, tako da sad nosim njih. Ide u smeće. Neki dan sam snimila ove proizvode koje sam vadila, tako da ću vam ubacim video da vidite šta se ima ovde. Upravo sam se vratila iz galerije i verovali li ne, mi, evo, sledeće druge godine uopšte nemamo stoljne, zato što sam ja neko ko ih prosto ne voli. I zato što nam je ovdje gore ploča koja je meni dovoljno lepa da nikad na nju ništa ne stavim, nego imam zato nekao klubor. Tako da sam sad pronašla neki dizajn koji mi se svide, ovo su kao dodatne zapravo salvete od materijala. God da se slažu s to. Uzela sam onda ovaj sprej koji je za kuću pa neki miris. Uzela sam manje da bi smo isprobali. Sad ću nekada otvorim ove pakete da vidimo što sam sve dobila. I za kraj stolnjak. Zapravo, ok, slaže se. Gledala sam da se slažu stolice zato što iskreno mrzim bilo kakve stolnjake. Ali ok, sam da vidim da sam potrefila. Ovo je 170x250. Bio je ovaj veći, razmišljala sam da li njega da uzmem. Onda bi nam stao i kada se raširi, pošto inače ovi stoji ima onu foru. Inače nikad to nismo do sad koristili. Ali foru da može da se raširi pa može da sedne osmoro ljudi. Sad ćemo to vratiti. Evo ovako, od paketa koje imamo ovdje, imamo do Maybellina. Ovo su bukvalno činjeni koji non stop koristim. Čak mislim su mi ove, zapravo ova nijansa da mi je omiljena. Pitanje 95. Ja mislim što je uvijek zaboravim brojeve. U pitanju su Superstay Vinyl Ink Carmini. Zatim imamo ovo od Pixi. To mora posljednje se otvore. Međutim, hoću vam pokažem ovo. Ovo od Garnier. Imaju, ja mislim, okolo 4 različita. E, ja ovaj koristim već par nedelja. Koji sam također dobila od njih. Tako da sad imam dovoljno ovih krema otprilike za narednih godinu dana. I mnogo im hvala, također i Maybellinu, ovo je sa Loe Verom i onda imam ovdje još dva, da li ovo sad krastavac, ne, ovo je avokado. Ovo je sigurno predobro miriš, sad vidim, ovo je gel body cream, taj nisam čak ni otvorila da vidim kako izgleda, tako da ovo ću definitivno sljedeći isprobavati. Sadili smo diska na sekund, da vidimo da li će ovo da drži, pošto sve drugo, znači za peškire, apsolutno je nemoguće da se drži na zidu, ovo tačno non stop pada, tako ćemo ovo testirati. Zabrala ih malo pred otvorim Pixi, ovdje imamo bronzer i ovo su zapravo bronzer, mislila sam da je jedno rumenilo, tako da jedva čekam iskreno ovo da isprobam, zato što sam sad u tom fazonu ti tako kremasti kao bronzer i tako da isprobat ćemo oba verovatno do kraja videa. Kad se vratim ćemo testirati te i također od Kiehl's-a moram da vam pokažem, ali ste to već vidjeli kod mene, ovaj face wash mi je bukvalno omiljen za čišćenje lica i ujutru i uveče, a od sada ću da krenem da koristim tonik i također ovdje imamo neke nove proizvode, najviše volim ove minis, njih ponesam uglavnom na putovanje, imamo ovu SPF 50 kremicu za lice, maskicu koju nisam testirala, naravno sad neću nositi sve jer nosim mali kofer, poneću neke stvari i također razmišljam se, ne znam da li će biti kasno, će to bukvalno biti kraj juna, početak jula, da snimim što sam sve dobila za rođen, zato što to ovog puta za sad nisam uradila. I također ovdje je peškir koji će sačekati jul i konačno moje. Aerodrom se dalje renovira, ali moram biti iskreno ovog puta, svega 15 minuta smo prošli sve kontrole. Nakon
tako na aerodromu smo stigli direktno na suši, tek su otvorili, tako da tek sad kreće zapravo ovaj gornji red. Najeli smo se ko nikad u životu, znači tako na aerodromu smo jeli lubenicu, svašto nešto. Obožavam ove njihove, da su njihova hlačiće, mislim da su sa mlekom, su jako mekani. Ako se neko sveđa njih hlačica od jutra, sada ne da ih nema, nego ih neće biti vratno i naredno dva dana. Znači, ja sam se kao trudnica. Sve smo jeli što je bilo pred nama, to sam vam pokazali, su stvarno, stvarno. I dobro jutro, dosele su mi ove moje papučice. Inače, ovdje imamo najvažniji paket koji je stigao, tačnije imamo dva, međutim to ćete gledati u drugom videu, verujte mi, bit će prezabavno. Inače, ono što sam naručila, ovdje smo već odneli za Beograd, jeste ovaj seat clearance plug, ili ti sam uz ono smo vam poručili, morat ću sliku da vam ubacim. Kad vam ne upadaju stvari, pošto meni večito telefon upada između sedišta i one sredine u auto, tako da to smo kupili, ne znam šta je bilo u ovome, ali to treba bilo smeće. Znači ja poruću madrinu toga sam i ovoj sudnici. Doručak, klasika i kada odim malo ispalo više ove slatke paprike, pravi se kajgana. Što se tiče frižidera, bukvalno je prazan. Otišli smo po ovsano mleko, jaja, Coca-Cola Zero i evo ovo što ovdje vidite. Inače ovdje mi najbolje i najlepše urme, znači predivne su, samo što glavna stvar, ljudi obično zaborave da ih operu. Ja mrzim ono po njima što se skupi prosto zato što mogu da stoje duže, jako je važno da ih perete prethodno. Ići ćemo u neku mini nabavku, neki naredni dan, možda kao sutra, a danas idemo malo do grada da vidim šta ima. Brzi doručak. Inače, random stvar, sad vidim da mi je stigao refill. Kogod ima problema sa urastanjem, bukvalno ovako otekne ovaj palac na nozi. Redno stvar, ali ovo sam poručila sa Amazona. Mislim da ima i kod nas u apotekama, samo je drugačije pakovano i jako dobra stvar. Pogledajte koliko je lepo sunce. Inače na suncu, hoćete se nečistiti koliko je vruće. Bukavno ljudi svi leže tamo u hladu u parku. Mislim da nikog nema ovako jedan popodne na polju. Mislim, ima što vidite, ali kao nije gužva, kao što će biti popodne. Došli smo da svratimo zapravo do ove radnje za neke bebeće poklone. Svi vidimo što ima noći. Uvijek veliko je dobro radljeno i kao bebeći krevetici, kao ljuljaška. I ovo je nečadića koja se sva za rotke. Nama se jako sviđa što mi je ova kao kolica s kojima levojčica negdje da se igraju. I pogledajte ove rotke, gore imaju hranu. Inače, mrzim da isprobavam stvari u kabini. Ali rekao, hajde, zato što pola veličina nema jer su krenuli popusti ovdje u Španiji. Ovo je M i preogromno mi je, a jako je slatka haljenica. Mislim, onako idem svaki dan. Ovdje sam sad milion stvari izadjela. Ovo mi je uz one pantalone, što je jako čudna neka senf boja. Pa razmišljala sam bolje da uzem, iako veličina ima samo M, bolje. I onako i ovo je kao na popustu, spušteno 4 eura. Uglavnom ima neke haljene koje sam ja prethodno gledala i koje hoću da isprobam i od ove dve da vidim koja mi je bolja. Čak mi se ova malo više sviđa nego mi je ova bolja. Znate za ono ručkove i tako ti zezalice zato što se ne gužu. Ova mi se jako svidjela, ovaj rad, ali nekako, ne znam, možda mi se čini da je kao pidžama. Opet je veći broj, sviđa mi se pozadi što je duže, ali ne znam, čekaj da izađem. I ovo sam više i bolje vidim na ovom oko gledalima. Šta misliš, ajde ti vidiš ovu haljenu? Jer nekako čim, na primjer, ako odem negdje na ručak nešto, ona se izgužva, onda ima sve izgužva, na kodim sam u pidžami, a opet mi je slatka. Znate kako je ova lepo izgledala na Offingeru, međutim na meni, ne znam, prevelika haljena širi, da bi mogla nekako ovako skroz se ovdje suzi. Verovali li ne, ja sam uspela da kupim 4 stvari na popust, ali zato imamo neko ko uvek voli da plaća po punim cenama novu kolekciju. I sad nastavljamo malo da se sretimo već. Ako nastavim kao potne pokazati nešto, a iskreno ako nastavim kao mnogo stvari, možda na kraju budem svima lekko. Mango u posljednje vrijeme ima stvarno ludilo stvari. Ajde sad ovo je nekako da kažemo kao basic. A sad ću da vam pokažem ove letne stvari i boje. I to jako mi košu, sve možete povežiti, tipa cipele, sako, minđuša, bukvalno sve su radile onako da se spaja. Ovo mi isto jako cool komplet. Ova haljena mi se sviđa, međutim sad stvarno nemam ni živaca, ni želje, ali mislim da ću probati neki drugi dan. Ovo sam htjela da vam pokažem, ovo je kolekcija Simon Miller. Vidite koliko su dobre stvari. Malo su teške, mislim kao nisu ni toliko praktične i ove naočare jako cool stoje. Međutim, imaju ove neke haljine. Ne znam da bi ih tačno nosila, ali su mi jako cool. Recimo ova čak za plažu. Ili ove papuče, ja ću se možda i vratiti da zapravo... Ali su dosta teške. Mislila sam da su gumene. Ove nisu, ove jesu. Eto, to bi se vratila možda da vidim.
i ovi ovako setovi. Ovo je materijal sad kupaće kostima. Ima takođe i kupaćih i ima ovi setovi. Ništa, ovo ćemo se vratiti neki naredni dan. Ovo mi je super što ste posljedili, nekako manje je vrući dok se odlišavate. Inače, grad gori. Ima mnogo novih, tako nekih kao cool radnje koje su se otvorile. Mislim, bukvalno sad pred leto i koje su kao i pop-up shops koje su ovako po različitim trgovima. Mislim da smo jedini koji ovdje piju vrelu moja mača, a ovo je amerikano, bukvalno američki fazon. A da vam pokažem na kraju, jedina haljina koju nisam probala od crna, nju sam kupila. No one pantalone sam kupila majicu i kupila sam ove dve haljine, a sam u fazonu, ajde sačekam par dana, zato što će ovdje uskoro krenuti svuda pobuti, tako da ću vjerojatno ići isto u shopping. Vratili smo za sva izradnje, gdje uvijek imaju najcool paket. I samo da vam pokažem koliko mi je dobra flora sa ovim kao papučama. Dobro, ove su mi baš kao bolničke, ali gledajte ovo što je dobra flora. Nisu baš za leto ove, zato što je kao izvrnuta koža i ova pluta. Međutim, ovako neko. Došli smo do Primarka. Ima jako cool stvari, ali da je ovo bih mogla ja da napravim odline. Iako mi je jeftinije da kupim ovdje za 3 eura, da znam kako izgleda. Ali mi je jako cool zato što ovdje imaju sveće koje bih možete ubaciti unutra. Ja gledam sve fora te neke stvari, sveći, slično sa Pinteresta. Pinteresta kako god. Evo recimo i ovo sam isto vidjela tamo. Ok, zatim ovo je kao vadica goližina. Onda ove, inače ove sveće su jako loše, tako da ako ih kupujete bolje neka samo stoje, ne palite ih. Zato što u sebi imaju bukvalno sve što ne treba. Međutim, mi smo došli samo malo da se prošetamo da vidim šta imam. Htjela sam snimiti neki TikTok. Koji dan ćemo tek ići baš ono kao da kupujemo neke takve poklone. Mislim, cool je iskreno, za relativno malo para možete baš lepo da sredite kuću. Na kraju smo u Primarku kupili novi kofer, ali mi će malo da je ponovni makar deo stvari. Evo nas u Grand Vee. Idemo nazad ka stanu. Sladak mi je ovaj kofer i složit će se uz ovaj spray ground crveno-beli. Tako da to je danas kupljeno i ove stvari. Ja ovako nisam izgledala, ali koliko je vruće, čekajte samo da napravim neko da to izgleda i lepo follow aesthetic za YouTube. Uglavnom, sad je već popodne, ja planiram da isti ovaj dan ide video, znači četvrtak, ne znam koji je datum, znate vi kada gledate. Uglavnom, danas smo imali milion nekih sitnica da završimo, neke papire, nešto sam ja morala da isfotkam i tako dalje. Tako da sad kad smo završili to, ja hoću kao da se malo sredim, da snimim jedan video koji sam želela i večeras idemo na neku večeru, međutim tu će se završiti vlog. Htjela sam sad da uradim kao touch up i da sa vama podelim par stvari. Prva stvar jeste ta da ja ne verujem da će skoro biti, pa ne znam, prošlo je sigurno jedno 9 mjeseci od kad smo, da kažem, u Madridu, kad ja sam non stop levo desno, tako da ljudi uopšte ni nemaju osjećaj da sam ja kao tu konstantno, realno i nisam. Posebno ovo kako je bila Madeira, levo desno, nisam ja toliko ni kačila kad smo kao u Madridu. Hoću da snimam također Q&A i svašta nešto nakon ovog videa, međutim moram otpakovati onaj paket i prosto želim da sljedeći video bude kako otpakujem taj aparat za sladoled i da ga testiram u konačnom slučaju, treba 24 sata da se napravi. Sada da ne dužim u tome. Inače, sam htjela da vam uradim kao mini update što se tiče Madrida i svega. Mi ćemo sigurno u Madridu biti, da kažemo, još mjesec dana i nakon toga znam da i ako ostajemo, menjat ćemo ovaj stan, tako da ja ću sigurno gledati da snimim apartment tour, zato što ljudi, mi evo 9 mjeseci imamo toliko predivan pogled, ja ga nijednom nisam snimila nekako iz predostrožnosti, prosto plašim se, ničak u stvari ni strah, nego ima tako čudaka i prosto kao kada razmišljam meni na bilo koji način neću da znaju gde se nalazim, ni u šta gledam, ni znam da je to jako čudno, ali prosto tako sam radila iz Milano, tako se osjećam i ovdje. Iako kao ljudi koji me non stop prate, mislim da su razumeli gde se nalazi kuhinja, gde dnevna soba, gde spavaće, jer ne živim u stanu od 500 kvadrata, tako da prilično jednostavno, ali opet s druge strane taj pogled je ostao kao nešto što ne znam da li sam uopšte snimala, niti je važno. To sam htjela da vam pokažem da se nalazi stan i koliko je zapravo sve bilo praktično i odlično. Međutim, mislim da ćemo ga sigurno menjati zato što kada upoznate grad više, kao u Beogradu doživimo Knez Mihajlovoj, znači ja to nikako ni u jednom životu ne bih voljela. Što, na primjer, da ja nisam iz Beograda i se doselim, naravno da bih voljela da živim u centru i da nekako proživim cijel taj moment, da izađete napolju, da je šetačka zona, da vam je sve tu ispred, da evo nama je ovdje Zara na minut i po i sve to super, ali kao za neki moj realan život koji uključuje auto, mnogo mi je lakše da sam makar malčice dalje, samo eto da otkud znam, imam osjećaj da kao negdje
idemo, ne da mi je svaki put uspud da svratim kući, mislim, ne kažem, ja to jako volim. Onda su na Milano gde mi je nekako stan bio dalje, bio blizu fakulteta. Ovaj stan jako volim, ali nekako znala sam da nećemo u njemu biti duže. Tako da ja u glavi kad odredim koliko nešto traje, toliko traje i kao ne mogu duže od toga. Vidjet ćemo gdje idemo, šta radimo. Razmišljala sam nakon ovog videa kako otvaram aparat i tako dalje, da snimam neki kao life update slash neki Q&A, zato što imam milion pitanja koja su vezana za venčanje, za prebacivanje, za gdje živimo, šta radimo i slično. Mislim, kao to su sve neke stvari za koje ja zapravo, zašto ja to ni ne snimam, nemam konkretan, sad vam dam odgovor kao bit će tada i tad to ili idemo tamo i tamo, jer stvarno sve je onako na stand by-u, vidjet ćemo kakav je plan i tako dalje. Ja obožavam što se ja kao šminkam, ta čapam se, niti imam ogledalo, niti imam ništa, ali nema veze, izlato pristojno. Uopšte ne imamo nikakav update šta ćemo konkretno tačno raditi, ni za šta. Ovo, što je sasvim okej, ja zato volim leto, nekako nakon leta tek dobijete konkretnu sliku šta ćete raditi sljedeće godine, makar što se mene tiče. Sad smo došli ovdje u Madrid, pa iz više razloga, ali jedan od njih jeste graduation. Neću sad dok sam ovdje ulaziti u neku rutinu, ono, treniranje svaki dan, vamo tamo, i da, moram mi nešto da kažem, znači mi. Mi kad smo birali ovaj stan, sigurno se sjećaju ljudi koji su gledali tada 1000 stanova, 1000 problema, ja sam to tad snimala. Ja nekako te, ne mogu da kažem loše stvari, ali mnoge te stvari prosto zaboravim kad prođe vreme. Međutim, jedan plus kod ovog stana, ove zgrade, je bio taj što imam bazen. I kao super, wow, imat ćemo bazen. Toliko je wow da evo 8 mjeseci, ja mislim da smo tu meni jednom nismo sišli na bazen, znači ja gledam sa terase, ima i otvoreni i zatvoreni, nijednom nismo sišli. Tako sam rekla, sad dok sam u Madridu, da uradim sve ono što nisam stigla svo prethodno vreme. Imamo razne neke rođendane i svašta nešto tokom leta, tako da uglavnom ćemo to kupovati, šta ćemo gde kada da nosimo, poklone razne, pa ću to vidjeti šta snimam, šta ne snimam, u smislu da ne snimam, pa sada vide ljudi koji će dobiju poklon, to mi uvijek bude baš lupo. Inače, ako ste bili skoro u Madridu i imate neku preporuku, slobodno mi pošaljite, zato što ja kad se naviknem na neko mesto da mi je kao po znacima navoda kuća, više uopšte niti gledam TikTokove o tom gradu, niti gledam ta neka zanimljiva mjesta, to je kao i u Beogradu. Mene pitate gdje ja idem u Beogradu na 3 najzabačenija mjesta, da ih ne nazovem pogrdnije, zato što ih jako obožavam, ali kao to niti su fancy mjesta, niti su cool. Gledam ono nekad kad mi izađu Rusi koji su došli u Beograd i koji snimaju neke estetične, onako wow kafiće, a ja u fazonu jer nisam ni znala da tako nešto postoji kod nas, ali aj nema veze. Mislim da je to prosto tako kad se naviknete na neko mjesto. Gledam fora što smo došli sa malim koferom, tako da ja uopšte nisam ponela svoj, da kažemo, neseser, nego ovdje neka šminka koju imam. Mislim, koja će me služiti, ali nije baš taj efekt kao ovo što imam kod kuće. Neke stvari sam doduše ponela. Kako mi se ne sviđa pozadina koja je iza mene, ali ne mogu da verujem da su mi pre svega par mjeseci namještali sve ovo i da ću ja uskoro snimati i apartment tour, a onda bukvalno uništavanje stana, to jest vraćanje u prvobitno stanje. A ima milijon stvari da se vrati, od toga da otkrijem ovaj žuti kauč koga se sećaš, samo sekund, aha, ne mogu ovo sad duraditi. Da ne pravim već haos, da kačimo zavese pune prašinčine i tako dalje. Uopšte se tome ne radujem, ali ćemo među vremena otići u Beograd pa se ponovo ovdje vratiti pa ćete te gledati tamo krajem jula, čini mi se. Tako da, ništa, ovo je bio neki transfer vlog Beograd-Madrid na brzinu. Ja idem sad da otvaram paket, jedva čekam, znači mislim da ćete se oduševiti i jedva čekam da ispravam da li je to aparat u pitanju Ninja Creamy, ako ste došli do ovde, znači neka znate koji sladoled koji je sold outovan. Rasprodat je svuda, nigde nisam mogla da ga pronađem, ne pitajte kako je došao ovde, samo da me niko ne pita da naručim njemu, pošto stvarno ne mogu da prolazim ponovo kroz to, ali sam ga jako žela i da snimim za TikTok, a iskreno ovako samo želim da pravim proteinske sladolede na moj način i po mogućnosti da budu veganski, a da budu proteinski, što ne znam da li ću moći baš ovde da radim, ali svaku Beogradu planiram, tako da ne dužim više, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako imate neka pitanja, ostavite mi ispod, zato što planiram nakon toga najverovatnije da snijem neki Q&A i samo da nađem neku pozadinu koja mi se dopada, pošto me ovaj ovdje od tebe jako stresira. Tako da, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se, pa mislim, već u subotu ili u nedelju sa videom o sladoledima. Ćao, ljudi!